good luck.
na sve kad si više. Ovo sada što ste videli je moj golubarnik i moji golubovi. Bavim se golubarstvom 2009. godine. Napravio sam 12 rezultata, od toga 7 docifrenih. Ovo su moji prijatelji, moji drugovi s kojima sarađujem u golubarstvu. Moma je trener kod mene, tu je Troša, Rade, Neša, Pupađija. Pa neki oni malo kažu nešto o golubovima i o golubarstvu, o našem druženju. Spremamo se ozbiljno. Šta će biti, vidjet ćemo. Nije nam važno da budemo prvi, važno nam je samo da budemo ispred svih. Toliko. Ja im želim ove godine uspešnu sezonu, znači do sve utakmice da budu prvaci, ali moram da kažem da ova dva momka su nepredvidiva. Samo oni znaju koliko mogu da naprave. Toliko od mene. Ja bih poželeo uspešnu sezonu i uspeha i još više dvocifrenih, da naprave bar 3 dvocifrena za seriju. Ako se ostvare komši, momi i svim golubarima golubarske želje, ja se priključujem, od mene ima i muziku. Moja podrška je muzika. Pozdravio bih sve golubare u Srbiji i širom sveta i poželeo bih uspešnu narednu takmičarsku sezonu. Bi se zahvalio komšije Draganu Rokinom i komšo, pošto si blizu, više ću pričati kad budem prvak Srbije.